Prvim Tošiće, imali su danas prvu proveru, 5-6 treninga do sada, Radnički u punom treningu, rezultat u tim prvim utakmicama i nije tako bitan, ali pretpostavljam da ste hteli da vidite šta vaši igrači posle ovako malo vremena mogu. Pa ja... Radnički ipak prejak. Jest, ovo je nama sedmi trening, mi smo ove nedelje imali uvodni deo, pripremali smo telo za veće fizičke napore. Danas smo izašli u susret našem prvoligašu Radničkom i mislim da smo mi trčanjem, htenjem i zalaganjem pružili dostojan otpor. Ja sam zadovoljan, nije nam bitan, meni nije bitan rezultat, važno da su svi odigrali ovog trenutka koliko mogu i nastavit ćemo da radimo. Ne mogu da kažem, zadovoljan sam ovim Novajrem. Pre Radničkog su puni snage i trebalo je s njima trčati. Jeste, mi smo se do 25. 30. minuta odlično držali, odigrali smo dobro, na 3-0 imali penal koji smo promašili, ali nije, to danas nije važno. Nije bitno, bitno je da smo mi dobro istrčili, su dali sve od sebe i u ovom trenutku toliko možemo i jednostavno Radnički je prejak protivnik za nas i... Tražit ćete vi sebi ravni. Da, tako je. Njima želim sve najbolje u nastavku sezone, da obezbede opstanak, jer ova ekipa vidi se da ima znanja na čelu sa trenerom Lazarevićem.